Naca. Pa vidite, recite mi, znate kako to se možda suno odluči, kako se to kaže, nema veze, znači, aha, okej, okay, u redu je, ali to je jedna od onih relaksirajućih, tako da je. Zašto? Neko može da kaže, evo, sviđam se, neću. Zato čovjek treba da zna tačno da malo po malo, hajde sada, kako, zašto, sad ok. Ne možemo da presečemo, ali ajde, došli smo do toga da stavili smo tačku i zapetu ta priča, kako je došlo do te odluke. To opet ništa nije sigurno jednog dana neko će naći neki mir, to će učiniti neku svakodnevnicu koja mu je njemu važna. Ali strašno važno je, danas smo toliko rastrzani, toliko nas je sve, kada upališ televizor, ti ne možeš da vidiš nešto, redko kad možeš da vidiš, evo kao kod nas sada, ali samo 10-15 sekundi strpljenja da vam se javim, možda teža varijanta od nekog drugog načina, ali u svakom smislu je ovako, vidi se, svi smo svjesni šta se na kraju dogodi. Prvo bi možda bilo lepo konačno da navodno nastavimo malo priču, ali u čemu je, mnogo posle kraja života, ako to nešto posle postoji, da onda bude neka satisfakcija, međutim, onda se organizuju te izložbe, da li kada. I još samo da kažem, baš onako trebalo bi reći tu pravu informaciju. Dakle, očigledno da kako čovjek jednostavno ovdje fizički nestane, onda jednostavno to je kraj, znači ono što je uradio. Ali pljuckate i gledate slike.